Ćao. Tandem Skok Beograd u akciji, 14. april 2018. godina. Tandem Skok Beograd, tada mister Darko i njegov malenkost Nikola. Pozdravljamo sve fanovce i buduće tandem putnike. Tako je. To je ekipa koja ide sa nama, znači nismo sami. Da pozdravimo nekoga. Po sve, roditelje, sestre, stričeve, tetke, sve redom. Šta još, buduće, snajke i ostalo. A mi se vidimo u avion. Tako je. Idemo da skačemo. Ćao! Dobro je došao, stvarno. Samo nemoj da kažeš da je bolje od seksa. Ne, nije. Nemoj da lažemo. Nije, nemoj da lažemo. Prvo seks probaj. Nikad nisam. Nikola i Darko, 14. aprila 2018. Odlično. Pozdrav, ćao. Pozdrav. Bravo, majster.